mi smo navikli naše suvrđane da tokom pirotskog leta imamo zaista dosta programa, naši programi su i najgledaniji tokom pirotskog leta i ove godine smo se potrudili da sve ono što je bilo gledano prethodnih godina od strane naših suvrđana da se potrudimo da i ove godine organizujemo takve neke programe, tako da ćemo da krenemo, naravno, tradicionalno otvaranje pirotskog leta, bit će sa našim folklornim ansamblom, to je 29.6. bit će postavljena bina ovdje na trgu ispred Doma kulture, naši sugrađani već znaju, vidjet ćemo još uvijek, ne znamo tačno vreme početka tog koncerta, ali u svakom slučaju 29.6. krećemo, 30.6. će biti koncerti svih naših sekcija ovdje u Domu kulture, potpomognuti plesnim grupama Quick 010 i Svon, ili Svan, da ne pogrešim, ne znam tačno kako se zovu. Zatim imamo 2.7. koncert klasične muzike u sali Doma kulture, potom se vraćamo napolje, 3. i 4. jula imamo dve dečije predstave, u večernjim satima će biti tu na trgu ispred Doma kulture, 5. besplatan film, 3D film, svi oni koji nisu gledali, bit će u pitanju emisija Katmandu, znači mogu da dođu da pogledaju, naravno i oni koji su gledali mogu da srate. 6. avgusta koncert, veliki koncert na Omladinskom stadionu, od 21 sat je početak koncerta, grupa SARS je u pitanju, verujem da je našim sugrađanima da su više nego poznati, cena ulaznice je 500 dinara i očekujem da, za razliku od prošle godine kada zaista nije bilo puno ljudi na koncertima, da bude kao prethodnih godina, što je bilo da zaista pod nekih 3-4 hiljade ljudi dođu na koncert. Posle toga pravimo određenu pauzu, pa krećemo negde 1. avgusta, mini letni sajam knjiga, tu negde ispred Doma kulture, ispred Doma vojske, vidjet ćemo gde ćemo se smestiti. Trebalo bi da imamo još jedan ili dva koncerta što klasične muzike, vidjet ćemo da ako možemo tu početkom krajem jula ili početkom avgusta, još uvijek nismo dogovorili termin, da dovedemo tamburaški orkestar iz Novog Sada, 6 devojaka sviraju u tom orkestru. Od 7. do 10. avgusta nam kreće Međunarodni folklorni festival, većina gostiju će stići već dan pre toga, znači 6. avgusta, ali 7. krećemo na Omladinskom stadionu sa folklornim festivalom. Gosti će biti za sada, kako stvari stoje, Kolumbija, Kostarika, Rusija, Ukrajina i Makedonija i naravno ansambl Doma kulture. 11. smo planirali da gosti budu ruska muzička grupa Perezvon. Oni su bili, čini mi se, pre 2-3 godine, to su u pitanju su, da ne kažem, deca, ali mladi ljudi, tinejdžeri, zaista su u Domu vojske su bili, zaista je bilo izvanredno. Ove godine ćemo vidjeti ako može napolje da bude da ih što više ljudi čuju. Za 17. avgust smo planirali još jedan veliki koncert, juče smo dobili odobrenje Uprave za javne nabavke, tako da mogu da objavim da će Ivan Gog ove godine biti na pirotskom letu. Bili su pre par godina, zaista je bilo dosta ljudi koji su gledali i koji su izrazili želju da na kraju krajeva da ponovo budu naši gosti. Znate da u principu gledamo da svake godine imamo nešto novo, ali kažem, zbog velikog interesovanja koje je bilo za Van Gogh, ajde, odlučili smo se ove godine da oni budu tu. Vidjet ćemo, treba da imamo lutkarsku predstavu tih dana, također na trgu ispred Doma kulture, i trebalo bi da imamo još jedan od koncerta, vidjet ćemo da li će biti jazz, blues ili tako nešto, još uvijek nismo dogovorili datume, ali kažem, ovo su u principu datumi koji su dogovoreni, većina, i verujem da je sasvim dovoljno za pirotsko leto, bar što se tiče Doma kulture.